Tarasimov i Nenad Aleksića su sedeli u pušionici i razgovarali o sukobu koji su imali za crnim stolom. Oni se već danima sukobljavaju, a sada su odlučili da stave tačku na sve svađe. Nisi fer, kako se tako ponašaš prema meni? Rekao joj je Ša. Pa zaslužio si, nisi me zaštitio, rekla je Tara. Njih dvoje su razgovarali o celom odnosu i opet su se pomirili. Da li je ovo kraj njihovim svađama ili samo zatišje pred buru, ostaje nam da saznamo.